Pozdrav svima ljudi, sada ću da izvedem inverznu funkciju za kosinus i sinus hiperbolički. Ako ne izvedem do kraja časa, svima upisujem peticu. Idemo. E na x, e na 2x minus 1 kroz 2 je y puta e na x. E na 2x minus y e na x. 1 jednako 0. E na x jednako t. T na kvadrat minus 2y t minus 1 jednako 0. T1, 2 minus 2y plus minus b na kvadrat minus 4ac plus 2y plus minus 2y na kvadrat plus 1 kroz 2y plus minus y na kvadrat plus 1. T1, 2 treba nam pozitivno, t veće od 0, sledi y plus y na kvadrat plus 1, x je jednako ln od y plus y na kvadrat plus 1, f na minus prvi od x je jednako ln od y plus x plus x na kvadrat plus 1. E na x, e na 2x plus 1, plus 2y, e na x, e na 2x, minus 2y, e na x, plus 1 jednako 0, e na x, t, t na kvadrat, minus 2y, t, plus 1 jednako 0, t1, 2, 2y plus minus 4y na kvadrat, minus 4c, kroz 2y plus minus y na kvadrat minus 1. Imamo dve grane, znači jedna je ln od y. Kako? ln od y minus y na kvadrat minus 1. Znači ovo nam je za desnu granu, ovo nam je za levu granu. Ništa petica.